Ok, našao sam put i nije uopšte toliko strašno. Sad samo treba da ubedim svoju ženu da dođe ovdje. Što će biti teško. Mnogo teže nego što sam našao ovaj put. Pa nije toliko strašno. A da je ovdje lepo, ali je opasno. Došli smo ovdje na Petitons. Ovo je Granans. Ovo je Petitons. Ne, ovo je Petitons, ono je tamo je Granans. Krenuli smo na Anskoku, koji je tamo, ali treba se pređu neke gudure i Dragana je odustala. Ispalila je zato što je ona jedan lažov i izdajica. Hoćeš da kažem ljudima zašto? Kaži. Zato što me ostavio samu u džungli. Ne. Moj muž. Ne, ostavio sam te na plaži, rekao sam čekaj me tu, idem da nađem Ostavio me u džungli. Ne. Samu. Na plaži. Sa zmijama. Zmija nema. I gušterima. Guštera ima. I majmunima. Majmun jedan samo postoji. Ti. Mnogo je lepa plaža, mnogo je čista. Ali struje su jake, talasi su veliki i izubio nas je talas. Čak i ovdje zabranjeno kupanje, ima znak. Blizu smo, treba da prođemo samo onu plažu. Ali mi smo rebelde. Da, mi smo rebelde i p***kice što nećemo da odemo na Anskoku. I nećemo vjerovatno nikada da odemo na Anskoku zato što nećemo više se vratimo ovdje nikada. Putuj i gumane, slobodan si. Ja sam prsten skinula. Like it. No, thank you. No, it's just for me. No, she don't. You don't drink? You don't drink? Of course I drink. How you see it? Yeah? How you see my... No, it's great. It looks great. Thank you. Yeah. It's good? Okay. Nakaza, ti si moja nakaza. I vratili smo se kod Đorđe. Da. I To je naš drug Đorđe. da, i uzeli smo platu s voćem. I ovo izgleda mnogo bolje nego ono što smo imali danas. Kod Bibi. Kod Bibi. Še Bibi. Še Bibi. I uzeli smo kokos sa marakuja.
Ovo je moja Dragana rekla da neće. Nemoj da piješ to. Dobro, možeš malo i. Zelena bananica. Htjela sam star fru. Zelena bananica. Brate, njegovo je mnogo bolje. Da. Kako? Uša je ovo je benki život. Onaj, guava. Ali ovo je strava. Šta je ovo? Neka dinja. Dinja. Da vidimo sad guavu. Pela sam mišicu. Pazi, on lepo ljušti se. Đorđe, bre, gospodin čovjek. On je ako Bibi. Ne Bibi. Smrklo je se kad smo došli. Ako je to Bibi, ako nije Bibi, onaj što je sprema. Ako mi mate. Đorđe, baš dobro priča engleski. Zar ne? I got a pen. I got an apple. Apple pen. I have a pen. I have pineapple. Pen pineapple apple pen. Znaš da Đorđe kaže da... I have a pen. I have pineapple. Što ti, bro? Da na putu za Koko ima crni pesak. Pa šta sad ti hoćeš? Jesmo htjeli da idemo tamo? I ništa neću, samo ti pričam šta si se propustio. Sad ću da pojedemo ovu dinju. Vidi kakva je dinja. Vidi kakva je crvena jeben ti život. Mislim da nego naravno. Nanđarasta. Koja je crvena? Nije. Ti normalno, ovo je Čuti crveno. bre. To je roze. Ti ne vidiš dobro. Ti ne vidiš dobro. Roze. Ako je Đorđa pomoranđo ljušta. Sve oljuč. A neko Bibi. A neko ona Bibi. I lepše i servirao nego je Bibi. Yes. Ne znam šta je ovo. Lepo je sve. Ovo. To je pomoranđo. Nije. Svako. Nije problem. Jebote. Đorđo. Pobedio si. Bananica. Đorđe su svi prijatelji. Đorđe je jedan strava lik. Dragani se sviđa Đorđe. Šta, Đorđe je vrh. Ovo je star fruit je strava, ono što smo mi kupili je sranje. Ono što smo mi kupili paprika. A, pameća. Kako bi se ja prosula sad ovdje, da sam ovo uradila. Važna je baterija. Ćao. JBG. Vidimo se sutra. Došli smo na večeru.